Wow, imamo jedno pitanje za vas, ali da vidimo kad nas se javite i mi propadnemo, da se vadimo. Halo? Ljubi brat. Ljubi brat, ko je? Aleks iz Jagodine. Idemo Jagodina. Znaš ti, brate, kad išu Piroćanac na pijac da kupi jabuke neki i pita ovog prodavca, postoje jabuke, kada je sve što više kupiš, to jeftinije. Šta kaže Piroćanac? Ba da, trpaj dok ne bude džabe, tako već, evo ga, pomoćnik Duka. Najde, izvini, Jagodina, izvini, Jagodina calling, ne biti više zadržava, idemo dalje, 011-308-399-068-400-6050, ha, buši, 011-308-399, opa, idemo, repa, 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 dok reko će se repati, samo budi lepa, halo, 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 ljubi bra, drugi put, idemo drugi put, šta miš, ko je? Ba, pa, brate, zovete Zoran? Aleksa Bređanin. A ti si me, vat, znao sam. A ja sam me, vat. A, za ja sam sebe familiju, ajde. A, nemo se, zameramo. Ha, šala me, vat. E, znaš ti kad otišao Piroćanac u Egipat i tamo ženio Egipćanku, znaš taj? Otišao u Egipat i tamo? Oženio Egipćanku. Dobro. I dobili sina i krstili ga Mojsije. I oni rešili, aj malo će idu u Srbiju na odmor, ovo, no, dolaze oni u Pirot i pita komšija ovog Piroćanca, pa čujemo da si dobio sina, kako ste ga krstili? Kaže Piroćanac, Mojsije. Šta kaže komšija? A znam da je tvoj. Ama znamo da si tvoj, nego kako se je krstili. Kako se zove, brat. Ljubite, brat, Jagodina calling, da plaćemo se ponovo, huveri u opticaju, opasan usisivač, samo za vas, tu